svima! U današnjem videu pokazat ću vam šta sam ja dobila za novu godinu, odnosno da, srećna svima nova godina! Ajme se da ova godina biti mnogo lepša i bolja od 2015. 2015 je bila poprilično čudna godina po mom mišljenju. Tako da nadam se će vam sada biti mnogo bolje, ćete mnogo ljubavi i sreće i radosti i para i šta god. Da, što se tiče mog make-upa, bit će pola vas otprilike Nevena. Noć veštica je prošla. I mean, come on, ja sam, ako neko zna kad je noć veštica, to sam ja. I sada ću vam pokazati sve pokale koje sam dobila. Tako sam uzbuđena. Ok, počet ćemo prvo, dobila sam 3 knjige. Sve su od mog omiljenog pisca svih vremena, koji piše horror knjige. Mislim, ako ste novi na mom kanalu, vratno ne znate, ja obožavam horror filmove, horror knjige, horror anime, sve živo što je horror i horror mange, da. Prva knjiga koju ću ja vam pokažem je Stephen King, svetski bestseller broj 1. Knjiga se zove Carrie. Sigurno ste videli najnoviji film Carrie. Ova knjiga su svi govorili da je fenomenalna. Film sam ogledala i stari i novi, oduševila sam se. Znači, to je Carrie White, nije obična devojka, ona ima dar telekineze. Poziv tome je rosa na matursko večer bio stvaranje sna za Carrie, prvi korak u ulazku u srednjoškolsko društvo, međutim to užasnije beskrajne noći sve je prošlo napako. Znači, Carrie je jedna cura koja ima moć da pokreće predmete, ima veoma strogu majku koja je stroga katolkinja, tako da im je dozvoljava da radi neke stvari i onda priča o tome kako ona živi u srednjoj školi, poprilično odličan film, pretpostavljam da je odlična knjiga, jedva čekam da je pročitam. Sljedeća knjiga koju sam uzela je isto Stephen Kingova, kao i još jedna, je Stephen King, groblje kućnih ljubimaca. Ovo je tako sam iščekivala da čitam, zato što je mnogo interesantno zvuči. Kaže Publishers Weekly da je ovo najstrašniji roman koji je Stephen King ikada napisao. Fenomenalno. Opet svetski bestseller broj 1. I ovo je Smrt đavolski sigurna u sebe postala jedino o čemu se mole. Porodica Creed započne novi život u prelepoj kući u Maine-u, malom ruralnom mestu. I da, pošto je Stephen King iz Maine-a, uglavnom budu dešavanje u Maine-u, tako da... Da, i ovu knjigu jedva čekam da pročitam. Pošto sam mnoge knjige Stephena Kinga pročitala, bit će odlično pročitati još. Za vas preporučujem inače, ako isto volite Stephena Kinga, pročitajte Vreću kostiju. Ta knjiga je odlična. I ovaj, Kada mašta nadjača zbilju, java postaje noćna mora, Misery. Svetski bestseller broj 1, naravno bestselleri su svi. What now? Paul Sheldon je čuveni pisac koji je slavu istakao istorijskim romansama sa glavnom junakinjom Misery. Kada Paul doživi saobraćajnu nesreću, ima sreću da ga smesti ludo sa spasom medicinska sestra Annie. Znači, pretpostavljam da je ovo veoma odlična knjiga, s obzirom da je bestseller, da, ima veoma lep stil pisanja, da Stephen King je fenomenalno piše knjige, tako da sve tri knjige jedva čekam da pročitam, sigurna sam da su odlične, znam da se nije pogrešio kod ove knjiga. Tako da da, to su te tri knjige, znači Groblje kućnih ljubimaca, Carrie i Misery. E sada, jedan produkt koji sam iščekivala bukvalno pola godine. Od kad sam ga videla, ja sam bila hipnotisana i nisam ni znala stvarno da ću da ga dobijem, pošto mislila sam da je previše dobro da bude istine, to da ja dobijem taj produkt, ali ipak sam ga dobila. Tako da zahvaljujem puno mojim roditeljima za sve ove poklone, pogotovo za ovaj. Tako mi je drago što znate što ja želim i što stvarno mislite na mene. Hvala vam puno. A to je ovaj NYX Soho Glam Glamour Soho Collection. Samo da skidem ovu malu stočicu. To je NYX-ova Soho Glam paleta, senki, bronzera, rumenila i sjave za usne i karmina, svega živog. Ja sam obsednuta paletama, obsednuta sam multitasking paletama koje imaju senke, koje imaju karmine i sve ostalo, ali dovoljno je da ima samo puno senka. Pakovanje je fenomenalno, toliko classy, toliko rich, toliko divno. U svakom slučaju, ako ste išli na NYX-ov ili Aleksandrov sajt, vidjeli bi se da je ovo veoma poželjen projekt i da je skoro bio rasprodat. Znači, imamo gledalo. Ovdje imamo gomilu senki. Mislim da ima 4 puta. Ima oko 40 senki. Stani. 4 puta 6, 24. Otprilike. Nisam sigurna. Ali, to nije sve. Znači, kad sklonite ovaj zaštitnik, ja ga koristim ipak. I povučete se strane
ovde imate još senki, imate dva Nixova sjaja za usne, lip liner i kad povučete jednom compartment dole, ups, sad da ga ne ispustim, samo da ga ne ispustim, miriše fenomenalno, samo da kažem, ima karmine, rumenila, sve sve sve. Znači, ova paleta, sa ovom paletom je Nix nadmašio sebe, znači, boje su fenomenalne, senke su divne, pigment on je savršen, nisam sve svočala, bilo mi je previše žao, rumenila, ima bronzer, imaju karmine, divne nijanse inače, imaju body paint, znači nešto kao malo za boju za lice, senke ove između su im najveće koje ćete kao najčešće koristiti, ima zlatnima, šimerasta, znači crna, koja je toliko šimerasta da nećete poverati, znači ima toliko mnogo tih šokica u sebi, to je ludost. Divno pakovanje, obožavam što se tako rasklapa, to je moj omiljeni deo svih senki. Nixove senki su veoma, veoma kvalitetne, tako mi je drago da sam dobila u paletu. Nisam ih sve isprobala, ne nosim sada ni jednu boju, nažalost, iz čistog razloga, što mi je toliko žao da iskoristim, znači tako je divna, volio bih zauvek da mi traje, ali sigurna sam da će joj pojesti kao i sve ostale palete, jer ja to sve iskoristim svaku boju do kraja, zato što sam absoluta. Znači, to je Nixom Soho Glam Glamour Soho Collection, koja je divna, divna, divna paleta. Svima preporučujem, uzmite dok još nisu raspane, znači prelepe su, nećete zažaliti. Bukvalno su iste boje kao na slici, veće su čak nego što sam očekivala. Poteške, znači nije kao da dobijete prazan produkt. Nadute su, znači senke nije kao da su ravne, tako da ćete imati mnogo više senke da koristite. Divne boje, znači, apsolutno sam bila oduševljena, nisam ni samo mislila da će da budu toliko lepe. Opet sledeći proizvod koji ja nisam očekivala ću dobiti. Ovo je bilo iznenađenje, za ovom paletu sam nekako isludila ću dobiti, ali ovo mi je bio potpuno iznenađenje i tako sam se lepo, znači, iznenadila, to je bila ludost, nisam znala što da radim uopšte. Ja ću vam pokazati, to je ova blending brush, blending eyeshadow brush od Aure. I ova četkica je bukvalno čudo, ja nisam koristila blending brushes, nije kao da sam probala različite makove ili od Make Up For Ever Sephorine četkice, ali ova za tu cenu je fantastična, isprobala sam je bukvalno sad i odlično blenda senke, da li je moguće da nešto bude toliko čvrsto da može da se blenda, ali isto vreme toliko mekano i nežno na kapku, to je meni nemoguće, znači ludost je, malo jeste prljava, to je tako što sam je koristila piše Aura, znači to je ta četkica blending brush. Mislim da je oko 600-700, naravno to ćete mi zreći, ali mislim da je otprilike takva cena. Nabavite ovo, znači ovo je bogom dano. Divno je, bukvalno. Četkicu sam koristila cijeko vreme. Ne znam da će počnu dlake da je otpadaju, da li će da, da kako će se pere, kako će se ponaša boje, slično. Za sada četkica je odlična. Možda ako je koristim nekoliko meseci ću da vam dam detaljnije review, ako želite naravno. Mada za ovu četkicu ja stvarno ne znam što više da kažem, da je fenomenalno. Odlična je. Jedan make-up proizvod, da znam, ludost. To je Essence Silky Touch Blush, da. Malo sam bila previ, u boji inače 30 Secret Girl. Malo sam bila previše uzbuđena što sam videla ovaj blush, da sam bukvalno pocepala ovaj zadnji deo. Bilo je zalepni salotip da ne može da se otvori, tako da sam ja povukla zajedno i sa tim papirom iza, znači. To je praktično koralna boja koja ima lepo, znači šaru Essence pravi, po mom mišljenju, najbolje rumenila. I god! Znači, ovo je toliko pigmentovano, toliko gusto, neću sad mnogo da vadim, znači divno se blenda, ne skine se kao prah, bukvalno kao neka rumenila, stavite ih na obraze, posle nekog vremena samo se skinu, znači neće se zalepe, ovo se divno lepi iz obraza, znači tako je praškasto isto vreme, tako lijepljivo, znači ja ne mogu da veram. Divan, divan produkt, sve ove produkte, ne pričam ovo samo zato što su pokloni i zato što želim da mi se svidu u tom smislu i trebalo bi da mi se svide zato što sam ih dobila, ali stvarno, stvarno su dobri. Vidjela sam review za svakog gledam, vidjela sam review za ovog prvog, tako da znam da su dobri i kad sam ih dobila sam se uverila, tako da uzmite ovo, da je ludo, divno je. E sad imam neku hrančicu otprilike, neku hranu. Ovo su Pringles, originalni Pringles. Ja sam obsedala te Pringlesima, ako znate imala sam favoriti gdje sam stavila Pringles. Sakupujem njihova pakovanja, imam već tri one velike i ove dve male. Original, je po mojom mišljenju odličan, ali ima i ove neke dobre okuse koje, da. Sir mi se baš nije toliko svidao, ali ne znam kakav je ovaj sour cream and onion.
Znači zeleni i žuti. Original i sour cream and onion. Item. Ovo će štediti itekako. Došlo je u pakovanju sa još dva, ali moj brat je uzeo još jedan original i sa ukusom paprike, pošto ja ne volim papriku. I da, ostale su nam još... ovo što sam isto oduševala, to su gingerbreads! Da li verujete da ja nikad nisam probala gingerbreads? Ništa s gingerom nikad, zato što ne znam, vratno nije bilo prilike, ali ovo su gingerbreads Tadejsko... Izvinjala se, ne znam da vam prvo pročitam ime. Tago 1966. Znači, tako su divni. Evo, ovo je drugo pakovanje. Probala sam ih preukusni su, znači... Toliko su dobri, znači, jako je lače obožavam. Ovo su kolače, samo mi početno opuci do duše, ali nemoj. Ovo jedno čekam, mislim da pojedem takođe, zato što u ovom prazniku glavno baš ne vodim računa o tome šta unosim organizam, ali nema veze. Takođe imamo čokoladu. Imamo raisins and hazelnuts. Dve čokolade sa suvim groćem i hazelnuts. Lešnik. Ovo je polumljeno. Znači, čivovske čokolade. I da, opsedla sam s čokoladom, tako da kod mi ide čokoladu. Taj prijatelj za život. I dva džinovska snikersa. Da li moguće da ovakvi snikers postoje? Ovo bi trebalo bude 3 u 1 snikers. Dva džinovska snikersa. Ako vam jedan daje energiju, ova 3 bi trebalo da vam daje 3 put više. Navodno. I 3 put su veće. Mada ja ne mislim da su baš 3 put veći. Moguće, mada mi se čini kao da su ovo ipak 2. Nemam pojma. U svakom slučaju džinovski su. To je... apsolutno savršeno što imaju toliko džinovski snikersi i što su uopšte izmislili da budu veće veličine, pošto čak i čokolada bi trebalo bude veća od ovoga, po mom mišljenju. I da, ako čujete neko kreštanje, fijukanje, vrištanje, pozivanje, to je moj papagaj Raka, stvarno nije moj papagaj, nego je bratovlje papagaj, nema veze. I da, to je to, to su svi pokloni koje sam ja dobila za novu godinu, presrećena sam, uopšte nisam očekivala da će biti toliko mnogo, soho glam. Mislim, svih njih najviše svi dom, svih Stephen Kinga, Carrie, jedna čekam da pročita, Blending Brush, Blinglesi, svi su tehnički bili odlični odlični proizvodi, znači nisam ih sve očekivala, to je bilo divno, divno iznenađenje strane mojih roditelja. Hvala vam puno za to, znači drago mi je što imam roditelji koji mogu da mi priušte ovakve poklone i da, uskoro ćete vidjeti recenziju za ove proizvode, za Blending Brush, za Essence Pro, za Soho Glam. Mogu da počitam Stevenu knjigu da kažem kako je, neću da spoilujem mnogo. Tako da da, to su svi pokloni i hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Snimat ću sada malo češće zato što je naravno na raspustu spojimo malo više vremena. Hvala vam puno što ste gledali, prijatelji su moj kanal ako niste primili, lajkujte ovaj video ako se sviđa, predložite u komentaru ovo što želite da snijam sljedeće. Ako želite tutorial za crni karmin, slobodno prijavite to dole u komentarima, neće biti nikakav problem. Da, i to je to. Vidimo sljedeće video i... Bye-bye!